Zdravo svima i dobrodošli kod mene u kuhinju. Danas ćemo pripremati krompirušu, ali na jedan totalno drugačiji način. Koristit ćemo gotove kore i predlažem da, ukoliko niste probali na ovaj način, da obavezno isprobate jer je veoma ukusna i fina. Ja sam ovde pripremila 750 g krompira, ovo je jedan baš velik krompir, a otprilike će vam trebati recimo možda nekih 5 srednjih krompirića koje je potrebno uljuštiti. Potrebno je zatim da krompir operete i nasackate na sitne kockice. Inače, ovo je krompiruša na turski način i želela sam da je isprobam i jako mi se dopala. Kada ste krompir nasackali na kockice, prebacite ga u jednu šerpicu. U šerpicu sipajte vodu, pa stavite da se kuva. Krompir je potrebno skuvati kao što biste ga skuvali za pire. A dok se krompir kuva, mi ćemo da nasackamo crni luk. Biće vam potrebna jedna glavica crnog luka, koju je potrebno nasackati na sitne kockice. Stavite tiganj na ringlu i sipajte ulje. Kada se ulje zagreje, dodajte sitno nasackani crni luk. Luk je potrebno prodisati možda nekih 5-6 minuta, čisto malo da omekša. Ukoliko je potrebno, dodajte i malo vode. Ja uvijek volim da dodam i malo vode. I evo, nakon nekih 5-6 minuta dodat ću i jednu kašičicu slatke začinske paprike. Dodat ću i ravnu kašičicu bibera, ali samo da napomenem da će biti onda malo ljutkasta pitica. Ko ne voli, može da smanji biber, najbolje po ukusu. I na kraju dodajem jednu kašičicu sušenog bosiljka. I to ću sve lepo da promešam i da ugasim ringlu. U činiju ću sipati pavlaku. Dodajte oko 5-6 onako baš punih kašika pavlake. Ukoliko nemate pavlaku, možete zameniti jogurtom. Dodat ću malo mleka. Samo da ne pomenem da ukoliko koristite jogurt, nema potrebe da dodajete mleko. Dodat ću malo ulja, sve onako odokativno. I na kraju dodajem 2 jajeta. Potrebno je sada sve ovo lepo da se promeša kako bismo dobili ovakvu smesu. Ta smesa će nam trebati za mazanje kora. Krompir sam skuvala, ocedila od vode i proprala ga hladnom vodom, a zatim ću ga i posoliti. Posolite ga po ukusu, a zatim ispasirajte kao što biste ga ispasirali kada pravite pire krompir. Dodajte zatim izdisani luk. Pa sve promešajte. Stavite jednu koru, pa je prelijte sa 3 kašike fila. Možete naravno dodati i malo više. Inače, ovo su malo deblje kore. Zatim premažite koru. Stavite drugu koru, nju također premažite sa 3 kašike fila, otprilike 3-4. Trudite se da namažete i ivice. Na kraju dodajem i treću koru. I preko treće kore dodajem pripremljeni krompir. Uvići ovako obe stranice, a zatim urolati pitu. Rolnice ređam u pleh koji sam obložila papirom za pečenje. U činiju koji je bio fil dodajem jedno celo jaje. Sve ću to da izmutim, dodat ću vrlo malo mleka i izmutit ću ga, a zatim premazati rolnice.
Ja ću ih isjeći nožem sada i posuti susamom. Nekako mi se čini da su mnogo lepše. Ubacit ću ih u izagranu rernu na 200 stepeni i peći nekih 30 minuta, a najbolje da pratite. I evo, nakon 30 minuta pitice su gotove, veoma su mirisne, veoma su ukusne i ja se iskreno nadam da će se dopasti. Samo ću ovako malo da odvojim ovde sa strane kako bih mogla da izvedem da vidite kako izgledaju. Puno vas pozdravljam, želim vam lep dan, uživajte, vidimo se neki drugi put, ćao!